Gospodine gradonačelniče, dobar dan. Dobar dan. Vreme brzo prolazi, još jedan klasiko, kako ste me onaj prvi razgovor nazvao, ovo je novogodišnji presing, razgovor koji ima zahteve da najpre pogleda u sve ono što je bilo značajno u ovoj godini, jer vi ste toliko toga već rekli, ja ću pokušati da to ima neku drugačiju formu i naravno da pogledamo u vreme koje dolazi. Ja sam pokušavao ovih dana da stignem do vas, ali ste stalno bili negde i stalno imali obavez. Bili ste na sednici NALED-a sa gospođom Brnabić, imali ste veće, imali ste juče poljoprivrednike, bio je HELP i rekao bih da je i kraj godine nekako finiš za vas. Ne razlikuje se od običnih dana. Pa svakog dana mi tokom godine imamo aktivnosti, ali su one zaista pojačane u decembru. Onako, decembar je baš mesec sa najvećim tempom, da tako kažem. I za mene negde kad dođe tamo već septembar, ja računam da je već godina gotovo prošla, iako septembar, oktobar, novembar, decembar, taj kvartal je možda najdinamičniji. Yes. Ali zbog velikog broja obaveza vi prosto ne vidite kad vam prođe vreme. I evo još jedna godina, 2018. je prošla, brzo, ko da ste okrenuli list pročitane knjige. Vi ste mlad čovjek, tako da taj odlazak jedne, druge godine može za vas samo da bude novi izazov, s obzirom na to da ste puni energije i da iza vas ostaju rezultati koji vam daju snagu da pogledate u ono što sledi. HELP, nova pobjeda, još 150 zaposlenih. Pa to je nevladina organizacija koja ima po meni različita, da ne kažem najkonkretniji, ali možda najkorisniji program, jer se daje novac za razvoj malog mikrobiznisa, porodičnog biznisa, i to u opremi i materijalu, ne direktno u novcu. Mi sa HELP-om srađujemo dosta dugo, više od 10 godina, i preko 500 ljudi je do sada dobilo tu donaciju, pa vi izračunajte koliko smo samo sa HELP-om uložili novac u razvoj malog biznisa, a po njihovim analizama, mada su čak i po meni to velike brojke, neka praksa je da su to manje brojke, je preko 70% tih biznisa preživjelo prve tri godine i stabilizovalo svoje poslovanje. Znači, ako je 300-tinak i više ljudi osnovalo ili unapredilo svoj porodični biznis i zaposlilo samo sebe, ne mora još nekog člana porodice, to je već veliki uspeh za nas. Tako da sa HELP-om radimo dosta dugo, prepoznatljivi su. Ono što je dobro, sad smo ove godine počeli da finansiramo i obuke. 80-ak ljudi je krenulo da se obučava i prekvalifikuje, i to za razne vrste obuke, 30-ak za konfekcionare, 10 zidara, 10 armirača, 10 rukovodaca alatnih mašina koji su takođe deficitarni, 10 u metalskom kompleksu, i pomogli su nam da onaj deo ljudi koji su se prijavili, a za koje u početku nije bilo mesta za obuku u IT sektoru, takođe nađemo novac da obučemo zajedno. Jer prijavilo se 45, a bilo je predviđeno programom 10, i ja sam na neki način zamolio njih i odlučili smo zajedno da svih 45 prođu tu osnovnu obuku za IT, koja će biti dobra baza, malo možda duže pričam, dobra baza za program prekogranične saradnje sa gimnazijom iz Montane, gde takođe imamo razvoj IT sektora, ja, i ti ljudi, 45, će biti dobra baza da u tom programu prođu viši stepen obuke. Da kažemo da ovo je neki osnovni nivo, da prođu viši stepen obuke i da se zaista osposobe da radi u IT sektoru. Kratko, kakva je povratna informacija od tih ljudi koji dobiju od HELP-a posao? Ne dobijaju oni posao od HELP-a, oni dobijaju subvenciju za svoj posao. Da, i pokretačku snagu. Podršku kroz obuke, znači mi smo sa HELP-om za te ljude organizovali razne vrste obuke. Obuke o biznis planu, o vođenju knjigovodstva, o marketingu, uvijek smo spremni da pomognemo da unapredimo taj posao. Znači, u početku je bilo 70 i više procenata iz oblasti poljoprivrede, ali mene raduje da su u poslednje vreme prevagnuli usluge, zanati, knjigovodstvene agencije, frizeri, kozmetički saloni, saloni za pravljenje kolača i tako dalje. Dakle, rodile su se mnoge ideje i ljudi imaju dobru podršku i prati HELP, da kažem, ta podrška je kontinuirana.
Vi ste dali izjavu kada je veće u pitanju, ali onako sasvim kratko, s obzirom na to da su, je sutra sednica Skupštine i budžet je usvojen, ali će se sutra predstaviti svi vaši budžetski korisnici. Kako je vaša, saopštili ste ocenu, ali dajte mi neki detalj. Pa, kad smo usvojili budžet pre 10-15 dana, mi smo maltene usvojili i programe ustanova kultura u finansijskom delu. Tako je. A programe ustanova kultura i drugih ustanova kao što je predškolska ustanova i apotekarska i neke druge izlažu sutra svoj plan rada, plan aktivnosti i nadam se da će ih odbornici usvojiti. Što se tiče planova i programa javnih preduzeća, kod njih se usvajaju i finansijski delovi programa i aktivnosti, dakle i budžeti. Odobravaju se cene usluga i u tim programima se vidi šta su radili, na bazi 2018. su napravljeni planovi za 2019. i šta će glavno raditi u 2019. Ja neću sad puno da pričam, rekao sam i na veću, ali samo u tri rečenice. Ja sam hteo da se osvrnemo na rad javnih preduzeća u jednom dužem periodu, jer je obično na kraju godine fokusirano godišnje izveštavanje i godišnji plan. Ako pogledamo rad javnih preduzeća u dužem periodu, vidjet ćemo da su stalno imala investicije, sva javna preduzeća, da su sva javna preduzeća poslovala bez gubitaka, bez deficita i da smo značajno unapredili infrastrukturu u gradu, što ja kažem u nekoliko navrata poslednjih, mi nismo unapredili rad javnih preduzeća, mi smo napravili nova javna preduzeća i novu infrastrukturu i to možemo za svako od javnih preduzeća ponaosob da obrazložemo i da kažem to kažemo. Jutro sam video vašeg prijatelja, ministra poljoprivrede, koji je govorio o strategiji. Ja bih rekao da bi možda mogao da svrati do Pirota i vidi model. Vi ste jučer razgovarali s poljoprivrednicima i značajna sredstva idu u oblast koja je u stvari naša budućnost. Pa, gospodin Nedimović je bio prošle godine na otvaranju sajma Perilane kobasice, sećate se. Da. I ja i on smo u kontaktu. Da, mi značajna sredstva opredeljujemo za poljoprivredu i poljoprivreda je vrlo važna grana privrede za nas Piroćance, zbog toga što na bazi poljoprivrednih proizvoda mi pravimo i zaštićene brendove kao što je Kačkavalj, kao što je Peglana kovasica, kao što je Ćilim, nema ništa bez razvoja poljoprivrede i stočarstva i zato što je to intenzivna grana, mnogo ljudi radi u poljoprivredi, mnogo porodičnih domaćinstava radi u poljoprivredi, a plus i trenutno imamo, da kažem, veliki broj turista iz Srbije i Bugarske koji kupuju poljoprivredne proizvode i na pijaci i u prodavnicama i to je velika šansa da ljudi još više unaprede svoju proizvodnju, jer sve što je izneseno na tržište se proda. Nekada je bilo, sećate se vi, sećam se ja na početku moje karijere, da su ispred grada i okruga prosipali kante sa mlekom. A sada se bukvalno otkupci ili prerađivači bore za svaki liter mleka više. Rekao mi Goran Popović da se otvara još jedna mlekara uskoro, što je još jedan. Ovo je rubrika Vlada Vasić ovih dana, u uvodu. Evo, u okviru ovih dana, kada se objavi informacija o naledu, uvek ste vi tu, potpredsjednik naleda. Pre neki dan ste sedeli preko puta Ane Brnabić i ona je sama priznala da je naled pokretač mnogih aktivnosti u Srbiji, a vi ste deo naleda, prema tome to učenje, da tako kažem, naledovo, je i vaše učenje ovde za vašim stolom. Pa vidite, imate neke mistifikacije o naledu, čiji je to naled, šta radi, šta se tu dešava i tako dalje. Mislim da su to neke priče bez osnova. Ko ne razume, on tako bez priča. Osnova. Naled je Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj koji okuplja da kažem, uspešnije privrednike u Srbiji, okuplja nevladini sektor i javni sektor, dakle lokalne samouprave i državnu administraciju i jedini cilj naleda je bolje poslovno okruženje. Dakle, ukazuje na administrativne prepreke, na birokratske procedure koje mogu da budu bolje da bi privreda bolje poslovala. I vlada Srbije to u poslednje vreme prepoznala i prepustila naledu ulogu da vodi borbu protiv sive ekonomije, da vodi komisiju koja unapređuje poziciju Srbije na svetskoj Doing Business listi, da pomaže Srbiji za uspostavljanje elektronske uprave, novih građevinskih dozvola,
elektronskog katastra i tako dalje. Dakle, ima mnogo radnih timova sa kojima vlada Srbije upravlja, pomaže NALED. Mi smo kao lokalna samouprava Pirot prepoznali NALED još pre 10 godina i vrlo brzo smo ušli u program sertifikacije opštine sa povoljnom, kao opština sa povoljnim poslovnim okruženjem, dobili taj sertifikat, dobili regionalni sertifikat, ja sam brzo ušao i u upravni odbor, već u trećem mandatu sam u upravnom odboru NALED-a i mislim da je... To je dobra škola, ja bih rekao, za vas kao čoveka koji dosta u ekonomiji... Pa ja moram da kažem to čisto zbog javnosti, mi tamo nemamo nikakvu naknadu, prvo to da ljudi znaju. Dakle, treba odvojiti vreme, treba odvojiti energiju, da odeš tamo, da razgovaraš u upravnom odboru o stvarima koji su od zajedničkog interesa za naš grad, za našu zemlju, da često negde putujemo i van Beograda. I ja se prvo zahvaljujem Violeti izvršnoj kancelariji koja ima jednu neviđenu energiju i koja sve nas potiče da takođe radimo na klimi da je Srbija bolja zemlja. E sad, kraćemo ovaj drugi deo razgovora s obzirom da je novogodišnji presek, da je neki presek događaja. Ja od vas ne očekujem da govorite o njima, već očekujem vašu ocenu, vaš stav kada su u pitanju neki događaji. I odmah ću pitati za ono što je najvažnije. Budžet 2018. godine se pokazao veoma uspešnim, uspešno realizovan, uspešno su sredstva, da tako kažem, obezbeđena. Kad pogledate 2018. i ovaj budžet koji ste planirali veoma oprezno, moram da kažem, za 2019. godinu. Koji su parametri gde leva strana je budžet ove godine, desna strana je, gde je šta bolje, gde je šta drugačije? Pa vidite, uvek i u kućnom budžetu i u budžetu institucije i kad pričamo o budžetu lokalne samouprave i budžetu zemlje, pa neka bude i budžet Evrope, uvek su rashodi veći od mogućnosti. Tako je. I budžet jeste u stvari umešnost biranja prioriteta. A sa druge strane, budžet jeste obaveza da vi osnovne neke obaveze predvidite da budu zadovoljene. I da ostatak koji vam je na raspolaganju kreirate tako da se on ostvari, dakle da vi nemate preambiciozno kreiran budžet i kažete sad ćemo sve ove rashode da podmirimo, a kad podvučete crtu, vi ste u deficitu i fali vam novac. Pa neko se zadužuje, neko uzima kredite, neko emituje hartije od vrednosti i tako dalje da bi te budžetske rupe pokrili, a mi sve to ne radimo. I mislim da je to naša umešnost ili naša saradnja, a da sa tim novcem i sa tim izborom prioriteta uradimo najviše što se može. Da osim budžeta pokušamo da ostvarimo i dovučemo, da tako kažem, novac iz raznih ministarstava, iz raznih donatorskih sredstava, iz saradnje sa ambasadama, sa Evropom, iz prekogranične saradnje i to smo do sada dobro radili. Ali kažem, uvek su rashodi potencijalni i potrebe mnogo veće nego mogućnosti. I vi morate da izaberete prave projekte i prave prioritete i da te prioritete realizujete, da bi jednostavno sledeće godine imali neke probleme rešene, stavljene ad acta i da krenete u nove programe. Porodica teško planira budžet s obzirom na to da je situacija se pomera stalno u životu. A kamo li napraviti jedan budžet od 1.600.000, 1.700.000 i onda planirati tako da to bude dobro? Ja ne znam, niste se rodili ili niste na fakultetu učili, ali vi vašte za jednog od gradonačelnika koji ume da napravi budžet. Gde procenjujete ono što je osnovno kad se pravi budžet? Pa, vidite, to je neka isto specifičnost lokalne samouprave. Gradonačelnik i predsednik opštine može da bude bukvalno bilo ko po zanimanju. Dakle, može da bude i čovek koji jednostavno nema formalno obrazovanje, ne nameravam nikog da vređam, kažem da može. I može čovjek koji se bavi poljoprivredom, možda bude i doktor nauka, ali možda bude doktor nauka koji nije iz oblasti finansija. Dakle, gradonačelnici koji su naredbodavci za izvršenje budžeta, prvo moraju da uče javne finansije,
zaista moraju da uče javne financije. I nije bezrazložan predlog premijerke da se pravi akademija za javnu upravu, gde bi čak svako ko postane gradonačelnik prošao u neku školu za javne financije. S druge strane, mora da ima ljude oko sebe koji poznaju javne financije i koji imaju iskustvo u tome. Ja zaista imam zadovoljstvo da sarađujem sa načelnicom za financije Jagodom Šnele i sa ljudima koji su iz oblasti financija pod njenom rukovodstvom, jer dobro radimo budžet, dobro pratimo budžetske korisnike i, ajde, kako da kažem neku situaciju, evo kad smo imali razgovor sa korisnicima budžeta, pa mi je bio simpatičan direktor pozorišta, kaže, kad se sretne sa svojim direktorima iz okruženja, oni mu kažu, pa kako, kaže, mi možemo da platimo šta god, uzmemo novac, na primjer, za struju, a platimo gorivo. A on im je odgovorio, pa to bi kod nas bio, mislim, katastrofa. Da. I to i jeste naša politika ispravnija. Ne možeš ti kao budžetski korisnik da potražuješ novac da platiš, ne znam, gorivo za koje si napravio račun za 100.000 dinara, a umjesto toga platiš, na primjer, usluge po ugovoru nekom glumcu. Pa ko će onda da plati to gorivo i kad? Takva situacija u mnogim lokalnim samoupravama i mnogim budžetima se nagomila iz godine u godinu i napravi strašne probleme budžetskim korisnicima, dugovanja, blokade, tužbe, razne probleme. Znači, jedna disciplina u izvršavanju budžeta je neminovna, ali i konstantno praćenje. Znači, kod nas ne može da prođe račun koji je podmetnut, a da se iskoristi za nešto drugo. Znam vaše kolege, neću ih pomenuti, naravno, koji naduvaju budžet, naduvaju prihode da bi to izgledalo, a kasnije prave rebalanse i tako da. Slušajte, to je najviše radio Niš u proteklom periodu. Nisam te da kažem. I ja mislim da deo problema koji Niš ime potiče iz toga. I onda su praznine kasnije. Sada su, koliko sam malo pratio, i 2018. naročito planirali mnogo realnije. Da. I zbog toga su odmah i vratili veliki deo dugova. Zbog toga sad imaju nešto novca na računu, ranije nisu imali, što kaže naš narod, kintu na računu. Verujte, neki gradovi su iz okruženja, i sad ih ne pominjemo, i nije ni tako blizu okruženje, tražili od nas često pozajmice da plate. A savete? Plate. Pa savete ne, misle da su pametniji, ali su tražili pozajmice. Pa dobro. E sad... Mi ih nismo dozvoljavali, samo to da kažem. I na taj način smo branili naš budžet. Opoziciju ste doveli u, da tako kažem, bezizlaznu situaciju time što ste oprezno napravili budžet i rekli bit će manje. E, oni sad pitaju, a što će biti manje? Da je bio veći, bilo bi pitanje zašto ste naduvali. Koji su to parametri odnosno u 2018. gde ste malo reterirali? Gledajte, projekcija prihoda se pravi... To je najteži deo. Se pravi na osnovu izvršenja koje se prati u toku ove godine i prošle godine. Ako vi vidite da je izvršenje realno ili u granicama koje ste predvideli, imate neke pouzdane parametre da tako predvidite i budžet za narednu godinu. Ja sam rekao šta nedostaje budžetu za 2019. Imali smo povraćaj sredstava iz Evropske unije za realizovane projekte, pošto je uvedeno predfinansiranje. Prvo mi platimo iz budžeta ceo projekat, a onda oni nama polako vraćaju i to se često vraća u narednoj godini nego kad je realizovan projekat. I u toku 2018. dakle ove godine, pri čijem smo kraju, je bilo 60 miliona dinara povraćaja sredstava iz budžeta Evropske unije, kojih neće biti u 2019. za toliko je manji budžet. I nešto je manji za zemljište koje smo prodali u toku 2018. a koje u 2019. nije na raspolaganju. Vidjet ćemo šta će dalje da se dešava, ali to su te stvari koje su umanjile budžet za 2019. Nije bilo nikakvih u smislu da imamo manju naplatu za porez na imovinu, da imamo manje prihode od poreza na zarade i tako dalje. Ja sam premijerki skrenuo pažnju i rekao Ani, budžet Srbije se povećava iz godine u godinu, imamo rast bruto društvenog proizvoda, a vi nam držite transfere za lokalne samouprave na istom nivou od pre 3-4 godine, što nije u skladu sa zakonom o finansiranju lokalnih samouprava. Ako raste GDP i bruto društveni proizvod, treba da rastu i transferi. Dakle, mi od države imamo transfere u zadnjih 3-4 godine 320 miliona dinara,
da su pomalo rasli, mi bi sad nagurali, na primjer, 400 miliona dinara, pa bi imali 80 miliona više na raspolaganju za investicije. I ja se nadam da će se u nekim budžetima narednim države za 2020. i, ne znam, 2021. povećavati transferi lokalnim samoupravama. Jeste svesni toga da svake godine sebi stvarate pozitivan problem? To je kao skakač uvis kad podiže lestvicu. Vi ste 2018. godine podigli lestvicu jako visoko. Hoćete li preskočiti tu lestvicu 2019. godine? Pa dobro, nekad kad stignete do nekog visokog nivoa, zadovoljite se time da održite kondiciju na tom nivou. Ja bih volao da 2019. bude slično kao 2018. i 2017. To su bile uspešne godine. Godine u kome smo jednostavno funkcionisali dobro, da tako kažem, i nadam se će tako biti i 2019. Sad, pola sata, verovali, ne, još malo ćemo samo. Pitao sam, ja sam poslao pitanje, vi ste reagovali da je to krupno, da će trajati drugo. Nijedno od ovih što ste poslali niste sad pitali. Sad krećemo ovaj uvod. U 11 imate help. Dakle, evo ih ta pitanja. Top 5 događaja u ovoj godini. Pa, o tom pitanju sam jedino razmislio, znači, po meni, top 5 događaja. Mislim da je to što je Financial Times proglasio našu slobodnu zonu za najbolju u Evropi, sigurno događaj koji će obeležiti ovu godinu. Zato što je to sublimacija svih naših aktivnosti, i aktivnosti lokalne samouprave, i aktivnosti privrede, i opšte klime, i velikog napora zone, da grad Pirot napreduje. Znači, kad ste vi ranije pričali o Pirotu, svi ste mislili negativno, u bilo kojoj konotaciji. A sad svi pričaju pozitivno i ta nagrada je za mene odlična. Odmah bih tu uvrstio i dve naučne konferencije koje se nekako slažu sa tim. Druga naučna konferencija međunarodna o prekograničnoj saradnji i naučna konferencija koja je obeležila 100 godina od Prvog svetskog rata. Dakle, ranije nismo mogli da organizujemo, ne znam, neki susret tri pisca, a sad se malo, po meni, ambiciozno upuštamo u avanture. Na kraju to vidimo da je uspešno da organizujemo međunarodne naučne konferencije. Tako da je to sigurno jedno neka od događaja koje je obeležilo 2018. u tih top 5. Sigurno je u top 5 i godišnjica 95 godina od početka izgradnje Ikea. Mi smo to takođe pristojno obeležili i to time što smo produžili Ikeji, što smo još više vodili računa o njemu, što smo sadili nove sadnice, što smo animirali decu da se time bave. U top 5 je sigurno i tvrđava, rekonstrukcija tvrđave, koja je i bila i treba da bude i treba da ostane simbol našeg grada na ulazu u grad. Treba još dalje nastaviti uređenje tvrđave, popuniti aktivnošću. I onako lično za mene top 5 je 15 godina od kad sam postao gradonačelnik. Evo. To sam namerno stavio na kraju skromno. Kako kažu Englezi, last but not least. Sonja zna engleski, ja ne znam, ja sam francuski đak. Sad, top 5 nekih projekata koje izdvajate, ovo su više bili događaji koji su imali širinu, ja bih rekao, koja se dobacila ne samo kroz Srbiju, već i u svet. Top 5 nekih projekata ostvarenja koja su značajna. Pa tu možemo da delimo projekte na one koji su realizovani, koje smo zagrizli, što se kaže, i započeli. Ajmo prvo održati što smo realizovali. Pa, ima dosta projekata, ne znam šta da kažem. Početak crpna stanica Berlovici je sigurno jedan veoma važan projekat. Izgradnja kanalizacione mreže u Izvoru i Berlovcu. Produžetak Ikea naslaže se na ovu priču. Prekogranični projekti su sigurno projekti koji su nas obeležili pozitivno i trajeće i dalje. Početak izgradnje projektne dokumentacije, na primjer, za otvoreni plivački bazen, o kome ćemo verovatno tek pričati. Određivanje lokacije za zgradu hitne pomoći, probijanje ulice Kirilo i Metodije, jer taj deo grada je u razvoju i tako dalje. Dakle, sad, kad pitate za projekte, uvek je isto kog ste pitali. Nekom je najvažnije i dalje, iako je to urađeno pre 2-3 godine, uvođenje
vode u selo Ponor i za njega je to vrh, a nekom je najvažnije što ste asfaltirali ulicu. Evo ovo što ste počeli malo pre, top 5 projekata koji čekaju. Malo pre ste mi pokazivali tri predloga za, tri idejna projekta, predloga za hitnu pomoć, to je jedno. Sonja mi je dala zadatak da vas pitam kada će biti potpisan ugovor sa ministarstvom o regionalnoj deponiji, eto i to je u budućnosti. Ajde da ne nabrajam, postrojenje... Pa evo, ja mislim da smo ušli ponovo u neku fazu izrade projektne dokumentacije. Ja ću vam navesti nekoliko šta se sad prvo setim. Očekuje nas projektna dokumentacija za sređivanje smetlišta pored reke Niša, onog dugogodišnjeg smetlišta na koji je komunalac odlagao otpad. Ja bih voleo da to očistimo do nivoa zemlje i da imamo 5 hektara zemljišta u industrijskoj zoni. To je možda spadalo u najvažnije projekte u budućnosti. Takođe, kad pričamo o regionalnoj deponiji, treba da se pravi postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, za kompostiranje biljnog otpada i za proširenje druga faza deponije. Kad će biti potpisivanje? Pa sa ministarstvom možemo već ovih dana do kraja godine je izvesno da potpišemo za sekundarnu separaciju. Treba ministarstvo da odvoji negde oko 40 miliona dinara. A za izgradnju faze 2 regionalne deponije, oni su krenuli još oko 2018. A za sanaciju smetlišta već radimo, ne radimo, nego smo potpisali ugovor o finansiranju, sad treba da dobijemo javnu nabavku da bi radili projektnu dokumentaciju. Sigurno u top 5 projekta spada i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, za koje je sasvim izvesno da ćemo potpisati ugovor o realizaciji u tokom 2019. godine. Tako sam bar video da stoji u planovima KFE-a i to već očekujem do proleća sledeće godine, dakle 2019. Jedan od krupnih projekata je ovo što sam vam napomenuo pre nekoliko minuta, projekat za izgradnju, za gradnju otvorenih bazena. To je preko puta postojećeg sad plivačkog bazena između Keja i bazena na toj lokaciji i sređivanje potpuno tog prostora i siguran sam da će to isti značaj za ljude u Pirotu imati kao i izgradnja zatvorenog plivačkog bazena. Vidjet ćete, to će biti... Obećali ste mi svetiljke na stadionu i veštački teren. Jesam, za taj veštački teren nikako da prođemo u prekograničnoj saradnji, a sa druge strane nas kao stalno nam obećavaju iz Fudbalskog saveza Srbije i ja se nadam da ćemo na kraju to i uraditi. Šta je još tu projektujemo važno, dakle, trebalo bi da uđemo i u projekat zamene rasvete, da stavimo LED rasvetu u Pirotu. Što se tiče toplane, oni prave projekat za uvođenje CNG-a, dakle, tečnog naftnog gasa, kao goriva i rađena je studija za prelazak na biomasu. U oblasti energetske efikasnosti radimo i projekte sa zgradama i fasadama, ali se radi i projekat za sanaciju doma vojske. To je takođe jedan veoma važan projekat za grad. Gimnazija? Gimnazija je već projekat urađen, treba da se objavi javna nabavka za izvođenje radova. Evo, nismo rekli 5, rekli smo sigurno 10. Viš, slobodna zona niste pomerili, na koju će stranu dalje? A slobodna zona, radimo otkup zemljišta za transportno-logistički centar. I to je projekat čija vrednost se procenjuje na preko 10 miliona eura, gde mi sigurno nećemo sami moći to da radimo. Evo, sa ovih par minuta rekli smo vam projekte za nekoliko budžeta. Da. Niste planirali projekat kupovine kamila? Kupovine kamila? Da. Nisam. Evo, lebo neće kupiti. Nisam i nismo, ne znam. Lebo neće kupiti. Pa dobro, svaka im čast. Da. Gospodine gradonačelniče, za koji trenutak će ući naš i vaš gost iz Nađenja. Sonja će snimati vas dok ja... Ne znate ko je. Ne vam pojma. Nisu vam šapun. Nisu mi šapun, niste mi ni rekli, ne znam. Da li može dođe gost iz Nađenja? Evo sad će doći. Samo što nije došao. Kasni gost iz Nađenja. Dobro, da gost dođe, evo, ja sam kupio ovaj namenski poklon. Crna čokolada, kažu da je za zdravlje, a lešnici za energiju. Evo, imam i ja jedan poklon za vas, knjiga koju sam pročitao pre neki dan, Janus Varoufakis, poznati grčki ministar financija, Moji razgovori sa ćerkom o ekonomiji.
Dobre, ja jesam direktor na zalasku karijera. Ne, ne, ovo je knjiga za svakog čovjek, je profesor na fakultetu, bio je, svi se sjećamo, malo kontroverzni ministar financije Grčke, ali ovo knjiga u kojoj je svoje ćerci koje žive u Australiji pokušao da objasni, ekonomiju od nastanka sveta pa do novih dana. Od toga kako je, ne znam, nastao novac i kako su nastale nove klase, feudalci, do zaduženja nekih država od međunarodnih institucija i tako dalje. Zanimljiva knjiga. Onu knjigu što ste mi dali ubila me i dovela mi je nekako moj posao u nekako posebno raspoloženje. Vale? Umberto Eco, nulti broj. A nulti broj, Umberto Eco, da, da. Pa da. Evo gost izrađenje. A, to mi je gospodine, gost izrađenje. Gospodine, vi ste gost izrađenje. Izvolite. Sedite dobro. To je zvan iznenađenje iza njega. A ne, mi smo se dogovorili, ali je bila tajna. Gost iznenađenja, a iza njega iznenađenje. A ne, samo je malo zakasnio, čovjek ima i moj posao, tako da je malo zakasnio. Gospodine Popoviću, dobar dan, dobrodošli u novogodišnji pesing. Ovo je gradonačelnik Vladan Vasić. Zdravo, gost iznenađenje. Da morate se upoznajte, koliko se godina znate? Ovo, teško pitanje. Čekajte, on je nešto malo mlađi od vas. Da, on je malo mlađi od mene, znamo se, Boga mi, ako je to službeno, sigurno 16-17 godina, možda i 18, ako je nešto... Ako je privatno, onda mnogo više. Pitam zvanično, privatno ne sam da ulazim. Znači, 17-18 godina, to je s te neke političke strane gledano. Inače, znamo se, kao komšije smo... On kad je bio manji još od detence, pa... Kad je bio mali? Da. Oni su stanovali kod vas u komšiju? Kako je raz, da, po prve komšije. Pa ne stanovali, moja majka i dan danas tamo živi. Tako je. Ulica Treći Puk i ulica Partizanska se... I placevi nam se tu ugađaju. Nemio li bio kao dete? Pa nije. Pa bio živo, kao i svako drugo dete živo. Igra lopta na opcijas. Bio mršav, koža, kosti, I kad se i do duše i kandidovao za predsjednika opštine. Tata mi imao se. Pogledajte slike, vjerojatno imate negde te slike, on je bio, što kažu, tanak ko pritka, visoka, tanak. Igrali smo futbol stalno na onom parku ispred ulice Partizanske. Da nasledi oca kao futbaler ili ne? Pa nisam ja u to vreme toliko se bačkao po tog sporta, ali vjerojatno da... Bio nebiran ovako kad je porastao? Pa nije. Dobar student. Dobro dete. Sigurno bio okej, to se i videli kasnije, po završetku ekonomije pa... Slobodno pričajte, neće biti... Elektronike pa onda ekonomija koja je magistratura i tako dalje, znači to sve govori o njemu, o koliko... Ste osetili neku prazninu u vašem životu to vreme dok Vladana Vasića nije bilo tu u komšiju ruku kod vas? Pa kako da ja osetim prazninu, mislim, to je malo loš izraz. Ne, u druženju, u komunikaciji, gdje se stavio... Ja sam generacijski, sigurno velika razlika, tako da... Sve interesovanje njegova bila jedna, a vaša domaćica... Nije on pokazivao sve dok negde u studijama, već na kraju studija, onda je pokazao neku vrstu interesovanja. Bucina cjerka je 72. ja sam 71. Znači, oni s tom deca se druže. Ja znam njegovu političku istoriju, otprilike. Srbosrba u domu, u bašti starog doma armije, to stalno pričam, kad je pobedio, ja sam prvi intervju imao s njim. 2000. Da, i rekao sam, mlad, zgodan frajer, to nam treba u politiku, pametni ljudi. Navio sam za njega, bio malo u Radničkom, otišao u 1. maj, bilo mu je tesno. I kad ste odlučili da uđete u koaliciju za Pirot? Prvo moram da kažem, posrednik svega toga je bio pokojni Uče, učitelj Siniša Nikolić, koji je došao kod mene sa pokojnim Fazanom i onda je tu neka priča krenula i kao je bilo, ajde ja da dođem da prisustujem nekom skupu u hotelu, samo da prisustujem. Nisu mi bile nešto rekli da će mene da biraju za nešto, niti bi bilo, daj Bože, i još sam normalno otišao, onda tu je to krenula socijaldemokratija, pa smo onda zajedno bili... I vi ste bili u socijaldemokratiji? Zajedno smo bili. Vuka Obradović, da. Pa smo onda jednom dobili poziv od Vuka Obradovića, to se dobro sećam, otišli smo u Bojica u Beorod,
da dođemo mi, da malo porazgovaramo sa Vukom i doživjeli smo da Vuk pita nas šta dalje da on radi. E tako bilo. I onda smo mi rekao, pa nema tu nešto mnogo politike, čim nas pita. Nijemo i koga pita, dobro, Vladan je već pokazilo da je nemiran kada je u pitanju vlast, pa dobro, mi smo se osvajanje demokratije i tako dalje, to je nasledno. Razlika je bro. Da dopunim, dakle, ja sam postao odbornik na predlog socijaldemokratije kao nestranačka ličnost. Tako je. Kao što je, na primjer, Mile Mitić isto bio na listi DOS-a, tada smo svi zajedno bili na listi DOS-a, kao predlog, čini mi se, DS-a, kao nestranačka ličnost. I posle kad se tu razvila neka politička rasprava 2000-2003. Pre svega između DS-a i DSS-a, koji su tad vodili i državu i grad, onda smo mi skapirali i ja predložio tada Miletu Mitiću, pa i Popoviću, pa Vladi Milivojeviću, koji je tad ispred Narodne stranke Pravda postao odbornik. Tad smo još nekim odbornicima koji su i sada odbornici, koji više nisu ili koji su bili funkcioneri, predlagali da pravimo tu lokalnu grupaciju Policije za Pirot. Mnogi su nas odbili i na kraju smo nas troje kao odbornici, ja, Mile i Vlada Milivojević, napravili odbornički klub. 2003. odbornički klub Koalicije za Pirot i tako je krenulo. Ali ja se sećam da skoro svi vaši kandidati za odbornike, da su to bili ljudi bez ikakve političke karijere, ali ljudi na koje su Piroćanci reagovali pozitivno. To se videlo na izborima. Kako ste ih birali? Pa, evo, kao što smo sad i rekli, dakle, ljudi koji mogu nešto da pruže gradu i koji su afirmisani u struci ili koji imaju potencijala, a koji nisu opterećeni strankama. Dakle, neki ljudi kontra rade, neki ljudi ulaze u stranke da bi koristili snagu tih stranaka za ostvarivanje svojih ličnih interesa. Naša filozofija je bila obrnuta, da potencijale ljudi uposlimo u razvoj grada i da, naravno, kroz to postanu i neki funkcioneri. Evo, izbor direktora vodovoda Zorana Nikolića, koji je i dan danas apolitičan i je najbolji dokaz da smo tako radili. Dakle, čovjek nije imao pojma sa politikom, niti ga je politika interesovala, ali ja sam u njemu prepoznao čovjeka koji je agilan, koji zna ekonomiju i koji ima ideje, koji je disciplinovan i koji može da radi dobro u javnom preduzeću vodovod i tako smo ga predložili za direktora. Vi ste dva odlična primjera. Vi ste počeli, vi ste samouci bili u izvršavanju onoga što ste postali kasnije. Vlada Vasić kao predsjednik opštine. Znači što, od Cipila su najbolji kad i sam čovjek razgazi. Tako je. Vi kao predsjednik skupštine opštine. Ti prvi dani, ta prva sedmica, ja sećam, imao sam tremu koliko i vi. Normalno, pa normalno, to je svaki početak, je te normalno ulazimo u nešto što nam je bilo nepoznato. Nepoznato u smislu, nešto smo znali od toga, ali ne svi, sigurno sve. I normalno je bilo da imamo svi tremu i taj početak neki koji je bilo dosta težak, da kažem jednostavno. Demokrate su u to vreme neke uslove postavljali, pa je to bilo pre početka same skupštine. Tu neko prebiranje, pa hoćemo ovako, hoćemo onako, hoćemo sa radikalima, nećemo sa radikalima i tako dalje. Hoće demokrate, neće demokrate. Ovo ja ne ispričam sad tu neku anegdotu. Ajde, može. Evo, bilo je to u ovoj kancelariji isto i samo drugačije. Kancelarija je bila koncipirana i to je bilo, ja mislim, 2-3 dana, ma ne, jedan dan pre, jedan dan pre ove konstitutivne sednice. Pre da uđete ovde? Ne, ne, pre nego da se održi konstitutivne sednice, ja sam postao... Kao danas, ne, a što pre sednice? Postao predsednik opštine 3. decembra, a konstitutivna sednica je bila... 17. Znači, jedan dan pre toga. I sad, cela atmosfera u gradu, što ćemo sa radikalima da pravimo skupinu većinu sa SPS-om. Ona noć je bila pre svega. Mnogi toga su bili protiv toga. Tu je bio odbornička grupa G17, DS, DSS, SPO i ja njih pozovem. I evo, za ovim stolom smo sedeli i kažem, ok, ajde, pravimo mi većinu. Znači, testirao sam njih za sposobnost dogovora. Evo, dogovorite se. Nisu se dogovorili 2,5 sata. A ovi ljudi koji su tamo sedeli, između ostalog i Popović kaže, šta radi ovaj čovječe, pili su bensandine. Ja
Kao rušim koncept dogovora. U stvari ja sam samo ovdje testirao jer sam znao da dogovora nema ništa. Krenuli su priču iz DSS-a, mi moramo zovemo centralu, pa iz DS-a, pa ne znam da li nećemo mi sa vama, nećete da trajete dugo, pa iz G17 mi želimo to i to. Znači svi su bili zbunjeni. I kad su, posle sat i po dva i više, videli da od dogovora nema ništa, ja sam rekao, zato mi pravimo većinu sa radikalima SPS-om, zato što ljudi žele da radimo, bez obzira koliko su to vreme bili, na primjer, kontraverzni, i želimo da nešto uradimo u gradu. A vi se i dalje svađajte. Da, ali, i evo te stranke gotovi ne postoje. Tako, upravo to sam htio da kažem. Ali vi ste bili i to je... Evo, sve, bukvalno imali... sve koje smo pomenuli ne postoje. Jeste. Imali ste nekoliko odluka koje su bile teške. Neću da ih nabravim, veoma često govorimo. Ali vi ste u duši bili i vi Popović demokratske opcije. Ali kad ste videli da ljudi sa kojima ste hteli da sarađujete, ne zaslužuju sad da toliko pričamo o njima. Pazite, čovjek je demokratske opcije onako kako misli i deluje, a ne u kom, o koji dresu buča. Na koji dresu si. Vi imate mnoge ljude koji su u demokratskoj opciji bili krajnje radikalni i obrnuti. Ja bih pre rekao da smo bili u nekoj realnoj opciji, da. A ne u, u demokratskoj, ne znam koja. Znači, realno smo gledali. Reci mi, prilikom pripreme sednica, taj početak, to je bilo debitanski sve, jeste uspevali da, da tu držite, da tako kažem, situaciju, s obzirom da ste imali neke odbornike protiv vas, kako ste to rešavali? Pa dobro, bilo ti dosta teških trenutaka, ne mogu da kažem da nije, bila je situacija kad je bilo ono na nekoj ivici, ali uz neki razgovor, dogovor, uvijek smo nalaze neku završnicu koja je uložila i do dan danas to tako traje. Evo imali smo sad skoro, imamo situaciju gdje je ispostavilo se da koalicijni partner u jednom trenutku bez neke posebne najave nije glasao, ali to se dešava, Bože moj. Demokratsko pravo njihovo. Tako je. Bilo nekih teških trenutaka da je Vladan poslušao vaš savjet ili obrnuto da ste vi poslušali Milanov savjet? Pa sigurno. Mi komentarišemo to non stop i pre i posle sednice, komentarišemo uvijek situaciju u kojoj se nalazimo i sad dajemo predloge, slušamo predloge i tako dalje. Svega je bilo, normalno. Vi ste 15 godina sa njim. U kojoj meri se menjao Vladan Vasić? On je sazreo i kao gradonačelnik. A da li on iznutra karakter, odnos prema ljudima, ja njega znam i sa, na ulici kako se ponaša, šta je to što karakteriše njega, evo... Mislim da je to što je, ajde da kažem... Koje su njegove vrednosti iz vaših... Narodnim jezikom ostaje prizman, znači ove, nije se on to mnogo promenio, ostaje meke duše kao što i sad i dan danas. U, što on zna, ja sam neki puta i zamerao to, što to malo čvršće i oštrije ne reaguje u nekim trenucima, ali možda je to i dobro sad, ovog trenutka, možda kažem, kad se gledavamo to, možda i dobro, možda je u nekim trenucima i loša, ali mislim da se nije mnogo promenio u tom smislu, ali promenio se dosta u smislu karakternom, odnosno sazrevanju kao političara, kao predsjednika opštine, pa danas kao gradonačelnika. Sve je to učinilo vreme, njegovo ponašanje i njegova inicijativa da što više sazna, da se što više kreće, da upoznaje ljude, da bi sa tim ljudima imao kontakte. To je bilo od prvog dana i to je i moja bila preporuka uvijek i dan danas je tako. Ja sam uvijek jedno vreme govorio kad dođem kod opštine i vidim opštinsko vozilo tu ispred stoji, kažem nešto nije u redu. Znači, treba ići negdje, treba neke kontakte nove stvarati. Nije samo da odeš negdje pa da kažeš ja sam danas donao milion dinara ili ne znam koliko ne, u parama, u nekim vrednostima. Nego je dovoljno možda otići i reći dobar dan negdje, jednostavno rečeno, ili na ručak i tako upoznati ljude da bi se to sutra materializovalo kroz vrednost. To što me interesuje, nikad nismo zavirili u one situacije kad imate kolegijume i tako dalje. Zna ovaj čovjek ponekad da lupi pesnicom u stranu? Ovo, kako znam. Znam samo što... Jel se trese s tome da lupi? Pa dobro, samo fali mu psovka još u stoji, onda bi bio kompletni. Da, ali dobro, ne radi on to. Mislim da jednostavno jasno i, glasno, jasno i glasno kaže do znanja. Jedno što ja, kod njega što mi se posebno sviđa, danas mi možda razgovaramo o nekom poslu. Mi smo sad ovdje troje, četvoro i razgovaramo o poslu.
Vi možete da predlažete njemu sad u ovom trenutka svega i svega, svašta, je tako? On sutra će da vas pita šta ste uradili od toga. Ili ako predlažete, a šta? Šta predlažete? Šta je to? Ako kritikujete nešto, a što kritikujete ako nemate predlog kakav da bude drugačiji? Mislim da je to kod njega jedna velika vrednost. To mi je nešto poznato sa sednica. Recite mi, ovo... Ne lupam ja ostao. Dobro, mislim, to je... Ne, više simbolično. Nisam mislio tako. Bilo trenutaka da, recimo, Milan Popović kao iskusniji, da je rekao čak je Vladan izbroj do 10. Jeste, pa bilo je, to ste da popitali, bilo je... Kako da kažem sad, da ne shvate neko da smo se svađali, nismo se svađali, bilo je protiv rečnih stavova. Neko misli tako, pa usaglasimo se. Ne. Bože moj, to je normalno. Ali to je potpuno okej da imate, ne retko, nego čak i često, ajde ne baš diametralno suprotne stavove, ali drugačija mišljenja. To je, iz toga se razviju bolja rešenja. Nekad ja ubedim njega, nekad on ubedi mene. I ja kažem, šta misliš, upravo si? Pa upravo si, ajde, može tako. Ono što je najvažnije, čovek od poverenja. Da. Što je jako bitno. To je... Ono što je najvažnije, čovek od poverenja. Tako je. Da. A slušajte, to je u politici koja je toliko krhka kad je poverenje u pitanju, veoma, veoma, veoma bitna stvar. Dakle, danas teško da možete za nekog da stavite ruku u vatru, zaista. Za Milana Popovića možete. Pokazalo se da možemo za 15 godine međusobno i to je u politici mnogo, mnogo, mnogo važno. I to na kraju krajeva prepoznaju i vaši saradnici i na taj način im ulivate sigurnost. Vlada Vasić je mlađi od vas. Ima vremena za mnogo toga. Kako ga doživljavate kao domaćina? Šta ume, šta ne ume? Jer mu dajete nekad savjet, vi ste čovek od iskustva. Nešto mnogo pitaš. Je znao da isprži jaja? Otkud ja znam da isprži jaja? Šalim se. Ne, kako je ovako kompletno kao... Dobro, on se pokazao, evo, čovjek koji voli selo, koji voli vrstu poljoprivrede i tako dalje. Na neki svoj način on to sagledava i to je jako lepo. Mnogi to znamo da, koji su bili ranije predsjednici opština, preko čašijske kaldrme nisu nikada prešli na drugu stranu. Znači, otišli u selo nisu, a on tamo ode. Pa i kopa, i bere krastevice, i ne znam nešto da se radi. Znači, bavi se rekreativno. Da napravi. To zna, to zna i rakiću da posluži i sve to zna, hvala Bogu. E, sad, s obzirom na to da smo na kraju godine, vi ste još malo u penziju, jel možete mu produžiti da... Pa radi, u politici nema penzije. To je sad pitanje, to je, vidjet ćemo sve šta i kako. U politici radiš, Mićunović je 30. godište. I u novinarstvu nema penzije. Pa nema. Evo, to je dokaz. Najbitnije je da mi možda funkcionišemo, dokle i kako, i posle toga da ostanemo ljudi, pod broj 1, a sve ostalo ćemo rešavati. U 11 vas čeka NALED, kasnimo već neki minut. NALED, help, pa meni je NALED stalno u glavi. Generalno, ovih 15 godina sa Vladanom Vasićem, za vas su... 15 godina, 15 godina dobrog sređivanja, 15 godina poštovanja, 15 godina svega. I dok sam ja tu i dokle god budem i kad ne budem, imat ću jedno poštovanje prema čovjeku kojega cenim i tako dalje. Da čujem vašu završnu reč, rekao sam malo pre lestvica. Tražili smo nekog interesantnog Deda Mraza koji će nositi budžet, ali nismo našli, to vam dugujemo. Dakle, sasvim kratko, odlazi još jedna godina, za vas lepo, za meni i za Popovića nije lepo, ali osmeh i vera i cilj, očigledno da je to ono što je osnovno. I znanje, naravno. Pa, ne znam šta ste pitali. Pitao sam u smislu kako gledate na 2019. Čemu se nadate? Pa ja sam... Ja sam sugerirao odgovor. Ja mislim na ovoj pogrešnoj 2019. nebitno. On ne gleda samo jednu godinu, on gleda malo i dalje. Pa ja... Dobro, do kraja mandata. Ja želim da 2019. i to mi je želja, bude mirna godina kao što je bila 2018. i 2017. Znači, kad imate političku stabilnost, mir i kad imate zdravlje, onda gurate i radite
ostvarujete ciljeve koje ste zacrtali na poslovnom planu. To želim i meni, i Popoviću, i vama, i Sonji, svima, svim našim građanima. Ja vama želim da ovo prijateljstvo traje dugo, da naravno i dalje imamo najboljeg gradonačelnika, ja to želim iskreno, najboljeg predsjednika Skupštine, ja to želim iskreno, jer živim u gradu gde želim da imamo uspešne ljudi. Tako da, uveren sam da će to tako biti i ja vam želim dobro zdravlje prvo, a sve ostalo... I ja tebi da... nešto, da još puno, puno radiš. Još puno. Nema odmora, radiš sve. Evo sad imamo novi posao. Hvala vam lepo, srećna vam 2019. godina. I Božić. da pročitaš knjigu. Čitat ću je ovih dana kad budem odmarao, ako budem odmarao. Hvala vam lepo i sve najbolje.